Pozdrav svima, ja sam Novica Kitanov. Nalazim se na Nišavi, leto je, došlo je vreme da se peca na travu. Voda se napokon izbistrila. Idemo sada da montiramo štap, pa da potražimo ribu. Пецечу са штапом Дейва Аморфос Фискер АВВПТ-50 болоповер от 5 метра. Машиница Шимано Стела C3000XG. Основни найлон 0.14. Сега ќе му да намонтирамо штап и цел систем. Основни найлон 0.14, строф ТЛС. Предвес ќе да буде 0.12, риве хард, пловак от 3 грама. Сега ќе му да ставим едно по едно. Дрина от 3 грама. Ставимо и още едно гумицо да ојачамо. Траво съм мало пренабрал у брзако.
plovak stavljen. Sada ide jedna suza. Dva i pol grama, može. Suza od 2,5 grama. Jedna. Suza, onda jedna gumica, silikonska kao za plovke, da uštopira lepo olovo, da se ne izobličava olovo od vrtelice. Jedna vrtelica. Jednom. Dva puta kroz okce. Onda se uplete ovaj kraj oko osnovnog najlona. 5-6-7 puta. Zatim dole se provuče kroz omču. Pa opet kroz omču. I to se stisne. Idemo da stavljamo udice i pretvis. Nezamenjiva serija za lov na travu. Vezat ću sistem sa 2 udice. Osnovni najlon, to jest predves, 0.12 hardline, odličan je, veoma jak. Prva udica. Inače, detaljno kako vezujem ovaj sistem, to sam već snimao jedan video, tako da možete da pogledate. Onda ide druga udica. I ceo sistem kad se navežba, veoma brzo se veže. Udice vezane, još samo da vežem onaj čvor za lakše izvlačenje omče kad se montira trava. Nekad ga stavljam, nekad ne, ovaj put ću ga staviti jer je ipak zgodni sa njim. Yeah.
поетом предвести моста видим дужина отприлике 30 сантиметра. Предвес. Исто као и основни нема. Једно, два пута кроз алкицу вртелице. Један, два, три, четири, пет, шест. Сасвим довољно шест пута. Онда иде кроз омчу коју смо направили са најлон. Pa opet kroz omču i to se stegne. Sa zubima, to je to. Ovi čvorovi su veoma dobri, kvalitetni. Odseče se višak najlona na nekih pola centimetra. Ne seče se do kraja, da se ne izvuče. To je to. Da rasklopimo štap. Leto je. Sve je uraslo sa drvićem, sa travom. Mesta su zarasla. Tako da sam poneo štap od 5 metra. Lakše je da se peca. I da se menjaju tereni dok se ne nađe riba. Štap mora da se pakuje non stop. Se ne bi oštetio kroz granje. Da vidimo plovak, da li treba se optereti još malo. Dril. Plodešen. Plovak još malo da opteretimo. Stavit ćemo jednu okruglu drmlivicu od 0.4, čini mi se to da je dovoljno. To je višak, moramo manju da stavimo. Ćemo da skinemo, olovce su veoma meka, tako da se sve radi noktima i dovoljno je da se stisne prstima da se postavi lepo olovce. Ajdemo da probamo sa 0.25. Za sada se ništa ne izbacuje, evo ovamo sam već 15 minuta. Pitanje je da li ima skobalja sad na ovom delu. Ali bi u svakom slučaju trebalo da se javi neki klen. A za skobalja ćemo da vidimo. Sistem namešten. Stavimo travu. I da krenemo sa pecanjem. I traženjem ribe. Evo je travica. Помагало. Цап. То е готово. Узвит ќе му еден прамен трав. И неколико пута. Овако. Да го обавиемо около утице. То е доволно. Evo
Evo je trava nameštena, da vidimo kako to izgleda u vodi. Ako može da se vidi. I ne može baš jer nema sunca. Oblačno je, kišno vreme ovoga dana. Ovamo možemo malo da zagazimo. Pošto je mesto šire, štap je 5 metra, možemo lepo da kontrolišemo plohak. Idemo sa nekom početnom dubinom od 60-70 cm. Jer riba ume leti da se javi skroz na plitku. Drill podešen. Još malo da pritegnem. To je to. Na ovom mjestu sam pecao uglavnom u jesen krupne skobalje. I zimi kad je voda mala, bistra. Ali evo došao sam u sred leta da vidim da li leti ovdje boravi skobalj, klen ili neka mrena. Klena ima sigurno, a za skobalje ćemo da vidimo. Tu smo da pecamo i da probamo. Inače je ovo moj prvi izlazak na Nišavi ovog leta. Voda se upravo smanjila, izbistrila. Tako da je već dobra za pecanje na travu. Za neki dan će da bude još bolja. Jer na travu kad se peca najbolje je voda da je bistra. I tako. Prva vožnja prolazi bez udarca. Ali sama reka, ovaj žubor vode i priroda tako pozitivno utiče na mene i na ljude. Lepota. Okay. Evo, posle 5-6 vožnji javila se neka ribica. Da vidimo šta je to. Malo klemče. Baš malecko. Travu ćemo malo da popravimo. Jer nije ostala je na udici. Prednost sa dve udice. Zato što trava duže vreme ostaje. Lepo, dok se riba ne javi, travu uopšte ne opadne. Veoma efikasan mamac. I lep za pecanje jer ne dolazi keder na njega. Kad se javi nešto, to je klen, skobalj, mrena. Gdje ima plotica, plotica će da se javi. I tako, pravi mamac. Zaleti, a boga mi, i za zimi kad je vodostaj odgovarajući. Probat ćemo još nekoliko vožnje. Da probamo da vidimo da će da se javi neka krupnija riba. Dakle, da ponovimo zabačaj. Prstom se uhvati ovamo najlon pored mašinice, pored same špulne, tako da se najlon ne razmotava. Držimo opet sistem. Donjom rukom se uhvati štap na dnu i malo se ovako iscima. Opa! Ode kao metak. Plovak od 3 grama. Promenio sam mesto. Malo nizvodno prema mostu. Još jedan sitan klen se javio na travu.
samo da ga slikam, pa ću da ga pustim. Pogutao travicu. Ajde. Travu ću malo da popravim. I dalje da pecam sa njom. Na ovom mjestu sam isto jesenas pred zime pecao skobalja. Evo za sad se javi neki klen sitan, ali ćemo da vidimo, možda nas iznenadi neki skobalj, mada za sad se još ne vidi ni da se okreće ni da se ispace, kao da ga nema. Kako mu lepo ide. Na travu se peca tako da nigde ne zakačuje po dnu. Kada štukne plovak, to je riba. Druga opcija ne postoji. Zato je veoma lepo da se peca na travu. Evo, to je bio omašaj. Desi se nekad da povuče za ovaj kraj. To je bio neki omašaj. Možda neko klenče manje. Skobalj tako kad uzne, to nema omašaja. Usisa sve. I krupni klen. Evo jedna riba se javila. Tu imam jednog posmatrača, uvijek mog člana, drugara. Rafaelo, viš da znam gdje da zabacim? Evo i baš ime malko. Malo, a? Miško, zadrži ovaj štap da otkačim ovu ribicu. E, došlo je vreme da se stavi travica. Druga.
Ali skočila ribica. Če da imamo šta se javilo. Evo, malo bolji klen. Nekada ga slikam. Idemo dalje. Trava nameštena. Još jedno klemče. Malo. Menjamo mesta. Tražimo ribu. Za sada neki sitan klen. Do nekih 250 grama, 5-6 komada, ali idemo dalje da vidimo da pronađemo neku krupniju ribu. Ali je sve uraslo. Evo ga još jedno klenče. Nikako da dođe neki veći. Aha. Ovo je jedan malo bolji. Nešto sam otkačio. Evo ga jedan.
Riba se još nije izmrestila. Evo ga još jedan. Tlen se javlja, kao što vidite, nije krupan, ali zato, evo, na ovo mjesto sam našao neko jato. Pored samog brzaka se javljaju tamo uz kraj, na 30-40 cm dubin, do pola metra. Očigledno da su se ovdje okupili. Izgleda zbog mresta. Pošto primećujem da mužjaci puštaju mleč. Klenovi su sitni, ali se javljaju ovamo pored samog brzaka. Tako da je zanimljivo da se pece. Evo ga, pušta mleč. To znači da se još nije riba izbrestila sve. A polovinu jule. Thank you.
Oho. Ja se vam u neku kralu. Slikamo. Evo me, opet sam se vratio na isto mjesto gdje sam i počeo pecanje, da završimo dan. Travica. Uskoro će i mrak, još neki zabačaj i to je to, idemo kući.